izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. A da li je vraćanje obaveznog vojnog roka sada već izvesno? Već nekoliko godina unazad ova tema se s vremena na vreme aktualizuje, ali čini se da ovog puta stvari stoje drugačije. Naime, ministar odbrane Miloš Vučević, pored redovnog godišnjeg izveštaja predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, obrazlaže i predlog o obaveznom služenju vojske sa svim detaljima. Koliko je ovo važno pitanje, šta bi značilo i donelo vraćanje obaveznog vojnog roka? Kako teku dalje procedure? O tome ovog jutra razgovaramo sa profesorom doktorom Milojem Pršićem, pukovnikom u penziji, Nikolom Antićem sa Instituta za nacionalnu i globalnu bezbednost. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovog jutra sa nama. Evo, čini se da je ova tema često aktualizovana, kao što je već Ljuba rekao, u najavi u poslednjih nekoliko godina. I da li mislite da će posle ovog detaljnog obrazlaganja predsedniku ova tema biti već izvesna i da će se vratiti obavezno služenje vojske? Prerano je da kažem da će biti vraćena, jer sledila bi recimo sad jedna, što je neka klasična procedura, neka mala rasprava o tome da li je to potrebno ili nije potrebno. A ako je moj stav, recimo, bitan, a mislim da će ga poslušati ljudi koji o ovome raspravljaju, neophodno je vraćanje vojnog roka, jer smo u mnogim aspektima doveli, recimo, problem ili sistem odbrane zemlje na ivicu mogućeg. Možda sam malo grub, možda malo sam žestok u oceni, ali oslonac samo na profesionalnu vojsku apsolutno nije uputan, ne samo za Srbiju, nego za bilo koju državu na svetu. Zbog toga je, čini mi se, neophodno da se razmisli, da se nađe najbolji modalitet kako vratiti služenje vojnog roka. Ne zato što smo ugroženi sa istoka, severa, juga, zapada, to uopšte sad nije aktuelno, ali u principu naša omladina je u velikoj meri se našla u nekom, recimo, neraspoloženju, neorganizovana, ne mogu da kažem nesposobna za svoj život sam, sopstveni, ali recimo krenite od elementarnih nepogoda, ako se sećate, a nadam se sećate iz 2014. godine, kad su bile katastrofalne, kada vi idete i određujete komandanta, recimo načelnika generalštaba, da on bude komandant jednog sektora za odbranu Šapca od da ne prodire voda, to znači da nešto nije u redu i da nešto nije postavljeno onako kako valja. Odnosno, da budem precizan, sam čin da se pomeri u stranu taj propis oko služenja vojnog roka je nepromišljen. Mislim da je pod uticajem NATO pakta, mislim da je apsolutno anahron. Tek posle onoga što se desilo sa uništavanjem vojne opreme, sa uništavanjem tenkova, raketnih sistema, artiljerijskog naoružanja, dakle, jedno klasično razoružavanje države Srbije. I zato mislim da je paralelno sa ovim pojačavanjem borbenih mogućnosti države Srbije neophodno, moj stav, neophodno vraćanje služenja vojnog roka. Gospodine Antiću, šta vi mislite? Pa mislim da nije pitanje da li treba da se vrati vojni rok ili ne. Jer ako postavljamo to pitanje, to je onda pitanje da li treba da imamo državu ili ne treba da imamo državu. A kako smo došli do tog pitanja da se tako nešto uopšte pitamo i da uopšte pričamo o tome da li će neko da ima, kako to kažu, prigovor savesti, da li će hteti da služi vojsku ili neće hteti da služi vojsku, to nas opet vraća do strategije nacionalne bezbednosti. Pa kad pogledate i kad čitate taj dokument koji se zove Strategija nacionalne bezbednosti Republike Srbije, koja je aktuelna od 2019. godine, vi tamo vidite neke vrednosti koje su pobrojane, koje se štite u ovoj državi Srbije. Pa ću ja to sad da uzmem da vam citiram. Slobodno. Da. Da ne bi nešto u ovoj preskočio. Jasno. Kaže, nacionalne ove vrednosti koje se štite su sloboda, nezavisnost, mir, bezbednost, demokratija, vladavina prava, socijalna pravda, ljudska i nacionalna prava, jednakost, ravnopravnost, tolerancija, transparentnost, solidarnost, rodoljublje i zdrava životna sredina. Je li vama nešto fali u ovim vrednostima koje se štite? Pa kažete vi nam, fali nešto. Pa meni, recimo, fali nacionalni identitet. Da.
To recimo fali meni. Iz ovako definisanih nacionalnih vrednosti se formulišu nacionalni interesi. Pa opet da nešto ne preskočim, ja ću sad da vam kažem koji su naši nacionalni interesi koji se štite tom strategijom. Kaže, očuvanje suverenosti, nezavisnosti i teritorijalne celovitosti. Očuvanje unutrašnje stabilnosti i bezbednosti. Očuvanje postojanja i zaštite srpskog naroda gde god on živi. Očuvanje nacionalnih manjina i njihovog kulturnog, verskog i nacionalnog identiteta. Pazite, štitimo nacionalni identitet nacionalnih manjina, što je u redu sa zaštitom ljudskih prava, ali ko će da štiti nacionalni identitet srpskog naroda? I da li mi uopšte imamo problem sa identitetom srpskog naroda? Da, verujem da je to individualno. Onda pogledate, recimo, primjer Crne Gore i pogledate tu novu crnogorsku naciju i Milogorce. Kralj Nikola, kad je pisao pesmu O namo namo, mislio je da niko neće nikada da dovede u pitanje njegov nacionalni identitet. Danas vidimo da ga neki Crnogorci dovode u pitanje. Odnosno da se formira politički identitet. Dok god ne budemo bili, odnosno ne budemo znali šta smo, da li smo Srbi ili nismo Srbi, postojaće opasnost da se prave neki drugi politički identiteti. Pa ćemo onda možda da dobijemo vojvođanski nacionalni identitet, pa možda šumadinski, pa možda vlaški. Odnosno, postavlja se pitanje koliko to Srbija treba da bude mala da ne bi bila velika. A kad smo već kod velike Srbije, treba da se setimo da postoji i ideja o velikoj Hrvatskoj i da postoji ideja o velikoj Albaniji. Samo još malo. Pritom treba da znamo da se velika Srbija nikad nije prostirala do Zagreba, ali da se velika Hrvatska prostirala do Zemuna. I treba da znamo da velika Albanija ima tendenciju da se prostire do Niša. Kad znamo te dve tendencije, mi onda vidimo da moramo da imamo vojsku koja će da brani ovu zemlju od takvih nastojanja iz regiona. A zemlju ne može da brani profesionalna vojska. Jer u onoj socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji aktivna vojska je mogla samo da, odnosno služila je samo da primi prvi udar. I mogla je da izdrži samo 72 sata. Ta 72 sata treba da kupe vreme za mobilizaciju stanovništva koje treba da se organizuje da brani zemlju. Da bi stanovništvo moglo da brani zemlju, ono mora da bude obučeno da brani zemlju. Ajde da ne potrošimo sve argumente na uvod. Još samo ovo. Od 99. godine mi nismo imali regruta. Ne računam ono što je bilo po 6 meseci. Znači, za 6 meseci ne možete da napravite vojnika. Da ne možete da napravite vojnika, to vidite na primjeru... Nemojte sad, gospodine Antiću, na sva pitanja da nam odgovorite. Imamo anketu. Ljudi se plaše i ova 4 meseca. Ali hajde da čujemo prvo šta građani kažu o uvođenju obaveznog vojnog roka. Srbija vraća obavezni vojni rok, a kazne za one koji se ne odazovu bit će novčane i zatvorske. Šta mislite o tome? Pa bilo je to od uvek. Bile su kazne zatvorske ko nije otišao. Kad sam ja bio, sad ne znam. Ne znam da će to tako da prođe, znate šta. Pa ja sam služio vojsku, tako da, znači, bilo bi okej da se vrati. Mislim da svako treba da ide u vojsku. Ja sam služio u vojsku i dužnost je svakog Srbina da brani svoju zemlju. Ništa više. Novčana bolje zvuči. Pa nije loše, iskreno vam kažem. Potrebno je malo da se uvede red. Evo. Uvijekom. Ste vi služili vojsku? Civilno. Šta da kažem? Mislim da bi možda trebalo da se uvede, ali ne i da se sankcioniše toliko. Što si ti odazvati pozivu? Pa, ako mora. Nije sad neki problem. Sad zavisi od obaveza i svega. Mislite da današnja ova omladina će se odazivati? Pa s obzirom da je kozmetički salon ovde pored nas i da vidim muškarce da ulaze u kozmetički salon, tako da mislim da bi trebalo da se vrati. Nisam siguran, jer nisu dobro vaspitani. Nisam siguran, ali većina će. Da, ja moram da konstatujem da su odgovori jako zanimljivi. Bilo i komični. Da. Jesu, zanimljivi.
da se razumemo. Dakle, ja sam onako decidiran i ne bez neke ozbiljne analize. Dakle, narod je nepobediv. Ali je narod nepobediv ako ga pripremite, ako ga organizujete. Ovog momenta država Srbija nije spremna, bez obzira na profesionalne vojnike. Tu ima veliki propust, neću ja sada da govorim. Ja verujem u moje kolege da su sposobni, da su organizovani, da znaju da pripreme jedinici i to je nesporno. To je nesporno. A dobro, kad već pominjete, zašto mislite da profesionalna vojska nije dovoljna? Tu, kad je u pitanju naš problem, tu ima nekih problematičnih začkoljica. Ne mislite samo na broj vojnika, već mislite na celokupnu strukturu, organizaciju? Na celokupnu strukturu, jer pitanje, recimo, onaj profesionalni vojnik koji je obučava za vozač ili za punioc ili za nišandžiju, ne prihvata da obavlja neke sporedne dužnosti koje mu se nameću. Onda kad je bilo, ako imam pravo to da kažem, a imam pravo da kažem, kad je bilo neke krize, kad je bilo nekih ovako problema, onda se doba jedan deo tih ljudi profesionalaca odricao. Neće više da rade u vojsci, raskida ugovornu obavezu, to što nije dobro. Da li je napravio dobar ugovor ili nije napravio dobar ugovor, da li je imao jednu obavezu koja ga je, dakle, vezivala za to svoje radno mesto, to je sad stvar druge. S druge strane, profesionalna vojska je ipak to, ovo što dobro kolega rekao, može za neki početni udar da primi, ali treba da imate stanovništvo koje će da nastavi rad. Osposobljeno. Imate, da bome, imate sad, na primjer, ovo konkretan primjer u Gazi. Izraelci ili Jevreji su krenuli jedan žestok obračun sa pripadnicama Hamasa. Da li je to obračun sa Hamasom ili sa palestinskim narodom? Vidite da ne možete da slomite narod. Iako taj narod nije organizovan, iako taj narod nema naoružanje, ali ga je teško slomiti. Iako su, recimo, ti arapsko-izraelski ratovi trajali otprilike 5 dana, 7 dana, 15 dana, ovoga puta je otišao već sa nekoliko meseci. To znači da se neko iz tog naroda tamo već u hodu obučava, već u hodu nekako. Mi imamo prilike da u jednoj normalno zakonskoj regulativi, a to nije ukinuto služenje vojnog roka, nego je samo skrajnuto, zamrznuto je ta odluka, što je napravljena greška. Od tog vremena mi nemamo nikakve pozive, recimo, rezervista, a da obučite ljude na terenu. Meni se dobata ovaj pojam, totalna odbrana, dakle, to je jedna odbrana, gde vi stvarno morate svaki PD zemlje da pripremite narod da ga brani. Zato je narod nepobediv. Gde god da vam udari, narod je taj koji će da se organizuje, narod je taj gde neće. Recimo, navodim vam primjer iz Drugog svjetskog rata. Kad su Nemci napadali na Jugoslaviju i kad su ostali tu kao okupatori, onda jedan od komandanata nemačkih vojnika kaže: tako se ne osjećam se nesigurno u Srbiji da ne znam s koje će strane ga naći zlo ili muka. Prema tome, treba pripremiti, obučiti vojnike, da će to trajati 3 mjeseca, 4, 6 mjeseci. Tu ima modaliteta odlične, pošto sam ceo dan, ceo život radio u vojnom školstvu ili u istorijskom institutu. Znam kako je, recimo, u 19. veku se Srbin pripremao za borbu, kako je organizovao Karađorđe, kako je to radio Miloš, kako je to radio, recimo, knez ili kralj Milan, ali jedne perfektne stvari su iznalazili, u hodu rešavali probleme. Ne reformu, recimo, koju je uradio Milan do 905. godine je neprevaziđena. Ili ona organizacijsko-formacijska struktura jedinica srpske vojske od prvog balkanskog do kraja prvog svjetskog rata nije menjana ni strategija. A mislite li, dakle, da je u današnje vreme moguće napraviti tu reformu? I volio bih da čujem i gospodina Antića na tu temu. Moguće to. Koliko bi trajala ta reforma? To je najvažnije pitanje. Koliko treba vremenski da prođe da bi Srbija mogla da se osposobi da ponovo uvede vojni rok? Ne treba ovoga. Za prvi talas, recimo, i prvo ne bi bila ni skupa. To često ljudi vezuju za financije nikakve, pošto sam radio u toj feli. Ali ovo pitanje infrastrukture, čisto pitanje. Gde bi se ti rekruti obučavali? I ne treba to praviti. Jeste da su devastirane kasarne, domovi vojske, ono što je okupljeno, sve se to lako podigne, sve se to lako vrati, sve. Mislim da je izračunata cena od 90 do 120 miliona
evra bi to koštalo, dakle, izrada te infrastrukture, ali pazite, vojska pokreće i privredu. Morate da obučete vojnika, morate da ga nahranite vojnika, morate, dakle, imate tu neke stvari i ja mislim da bi sve sa dva, tri ciklusa mi imali dobru postavu. Ako je, recimo, godišnji kontingent koji se kreće 40 do 50 ili 60.000 vojnika, to vam je, nek prođu 4 regrutna ciklusa, već imate preko 200.000 osnovna obuka. Razumem što hoćete one modalitete. Samo ovo je da dodam. Dakle, ova vojnički, ali imate posle onaj aspekt pozivanje na neke vežbe gde opet možete da ga doučite za ono konkretno što će da radi. Gospodine Antiću, koliko po vašem mišljenju treba da prođe vremena? Rekli ste malo pre da 6 meseci nije dovoljno da se jedan vojnik osposobi da... Ja vam kažem, ja sam u vojsci bio diverzant. Posao diverzanta je recimo jedan od poslova rušenje putne infrastrukture. Pa u tu putnu infrastrukturu recimo spada most. Ja taj most porušim u deliću sekunde. A napraviti takav most to su meseci ako ne i godine. Tako je isto i sa našom odbranom i sa našom vojskom. Znači ono što se devastiralo od 2000. godine, potrebno je jako puno vremena da se to ponovo dovede u onu poziciju u kojoj je bilo 2000. godine. Pitali ste zašto profesionalna vojska ne može da odbrani ovu Srbiju? Pa zbog strategijske dubine i zbog broja operativnih pravaca i zbog toga što smo mi brojčano mali narod. Nedovoljna količina ljudi. Nas ima manje od 7 miliona. Znači, nikad ne možemo da se odbranimo u potpunosti u smislu da na nekoj liniji fronta zaustavimo agresora koji bi napadao Republiku Srbiju. U zavisnosti od toga ko je agresor, pre sve. Naravno. Ali pretpostavljamo da je taj agresor koji bi napadao Srbiju NATO pakt. Zato što niko od malih ovih zemalja, članica koje se nalaze u ovom našem okruženju ne bi se ni usudila da sama napadne Srbiju. Znači, od tako velikog agresora, apsolutna odbrana u smislu postavljanja linije fronta i zadržavanja neprijatelja na granicama nije moguće. Ono što je bila doktrina i Socijalističke federativne republike Jugoslavije jeste bio taj partizanski rat. Tako je doktrina te vojske bila pravljena po teritorijalnim ovim odbranama koje bi u pozadini neprijatelja vršio diverzantska dejstva izviđanja i u stvari radio dopunu za glavninu snaga koja bi se nalazila na nekoj liniji fronta. Znači, aktivna vojska to ne može da iznese, rekao sam vam. Znači, ona, SFRJ, je bila projektovana tako da ona primi samo prvi udar i da se sama bori samo 72 sata, odnosno da kupi vreme za mobilizaciju prvog i drugog poziva. Mi danas prvi i drugi poziv više nemamo, rekao sam vam. 99. godine smo imali prvog ozbiljnog regruta. Ovo posle što je bilo 6 meseci, znači vama treba najmanje godinu i po dana da obučite jednog vozača tenka. Tako da vojni rok, ako se uvodi, mora da bude godinu dana. Može da bude 4 meseca. Ali da onda ti ljudi posle toga... Ali šta oni mogu da nauče za ta 4 meseca? Evo sad sam teo to da kažem. Da onda posle budu pozivani u ove rezerve, da li bi to bilo 2 puta godišnje ili 3 puta godišnje, gde bi radili nastavak obuke za određenu specijalnost. Kako bi to uticalo na poslodavci? Recimo, godinu dana odsustva sa posla i šta mislite, kako bi se to zakonski regulisalo? Da li bi poslodavac bio obavezan da zadrži? Ne pričam ja o godinu dana. Znači, to se radi, to je možda recimo nedelju... To je možda recimo nedelju, dve ili tri nedelje godišnje. Kako bi uticalo na poslodavce? Pa kako bi uticalo? Znači, za te 3 nedelje vi uzmete i godišnji odmor, pa niste tu. Ne pričam sad o 3 nedelje. Pričam o obuci koja bi trajala od 4 hipotetički meseca pa do ovih 6 ili godinu dana koje ste malo prepomenuli. Dozvoljavate. Naravno, samo zvoljavate. Kad bi htjeli da pravimo prepreke, onda ne bi uveli vojsku. Dakle, mislit ćemo koliko ima volje prepreka. Naravno, ali prepreka ima, pa ima, složit će se. Ima primjera, ali ja ću konkretno iz prakse da vam navedem primjer. Recimo, 1912. godine, 17. septembra, recimo, kralj Petar je održao jedan govor
koji je digao narod na noge. Tako da je za prvi Balkan, srpsko-turski rat, nije bila potrebna, iako predviđen, recimo, 7 dana mobilizacije, završena za 2,5 dana. I preko brojni, preko 20-25 hiljada. U prvom ratu ponovilo se isto to. Dakle, Srbin voli slobodu. Voli da ne voli tuđina na svojoj teritoriji. Lako ga je motivisati da se bori, lako ga je opripremiti. Da li ga treba pripremiti? Kako ga pripremiti? Drugi primjer. Uoči drugog svjetskog rata, recimo, mobilisila vojska Kraljevine Jugoslavije i desilo se, oni koji su bili za secesiju nekih teritorija Jugoslavije, onda oni su otpuštali te svoje, recimo, rezerviste koji se bavili. Ali ima zakonska regulativa, jer pri svakom ministarstvu je postao, znamo da podcenimo vojsku Kraljevine Jugoslavije, što nije dobro. Dakle, nije dobro. Ona je bila razbijena po nacionalnim šavovima separatističkim, ali onda zakonodavac, a predstavnik ministarstva odbrane je u ministarstvu poljoprivrede, u ministarstvu industrije, pa ako bi neko doneo odluku da otpušta rezervistu, onda ima sankcije. Recimo, to su radili Hrvati, to su radili Slovenci, to su radili Nemačka nacionalna manjina u Vojvodini, tako da je doživljavao sankcije i da nije smeo da to radi. Ne, ali čekajte da se vratimo. Zašto bi to uopšte uticalo na poslodavce? To ću sada da završim. Znači, ne znam na šta mislite, usluženje vojnog roka od godinu dana. Čovjek onog trenutka kad napuni 19 godina, ako ne ide na fakultet, može da služi vojni rok. Da, ali pričamo... Ako ide na fakultet, on to radi u ovoj 24. godini ili 25. koliko su trajale studije. Znači, u trenutku kad je završio studije, on već nema radno mesto. Na poslodavca... Ne možemo da znamo, mogu da se zaposli sa 18 i paralelno da studiraju i da rade, jer ovdje pričamo o godištu od 18 do 27 godina. Kad neko završi srednju školu i kad neće da ide dalje na ove studije, on sljedeće godine odlazi na odsluženje ove vojnog roka. Nije zaposlen. Isto tako je sa fakultetom. Ako čovjek ide na fakultet, završio je fakultet, dok studira, nije zaposlen, osim ako nije samo finansirajući student, ali procentualno u toj generaciji koja treba da služi, takvih ljudi je malo. Ali pričamo sada o situaciji u kojoj se trenutno nalazimo. Recimo, evo sad pričamo dalje. Hipotetički, samo da vas pitam. Dešava se da vojnu obavezu imaju ljudi od 18. do 30. godine. Uvodi se ponovo vojni rok, obavezno služenje vojnog roka. Masa ljudi do 30. godine, složit ćete se, ima stalno zaposlenje. Šta se u toj situaciji dešava? To je pitanje za ministra odbrane. Ja ne pričam o tome. Ja vam kažem, to nije nešto, ono što se rušilo od 2000. godine do danas, ne može da se podigne jednim zakonskim rješenjem sad odmah. Naravno. To je proces koji će trajati. Konkretno što se dešava? Pa dešava se isto ono što se dešava sa poslodavcima u Izraelu. Isto ono što se dešava sa poslodavcima u Švedskoj. Isto ono što se dešava u poslodavcima u Finskoj. Ti poslodavci nemaju problem. Kako to rešava Finska, Švedska, Izraelska država? Pa možemo da kopiramo, kopiramo to. Znači, postoje već modeli koji funkcionišu. Vojska je jako veliki potrošač. Znači, tu vojsku treba nahraniti, treba je obući, treba raditi... Pa zato smo vas i prvobitno pitali koliko je to skupo. Vidite, nismo isti. Nismo isti. Onaj koji je spreman da pusti svog radnika da ide da završi neku vojnu obavezu, onda ta vojska treba da ima obavezu prema tom poslodavcu koji je to uradio. Pa kad bude birala gde će da uzme, recimo, mleko ili će da uzme meso ili će da uzme jaja da nahrani svoju vojsku, pa ići će kod tog poslodavca koji ne pravi pitanje. Vi ste imali drugi gvozdeni puk. Komandant drugog gvozdenog puka je bio Dušan Purić. Dušan Purić je iz Južne Srbije birao vojnike za drugi gvozdeni puk. Kako bi ih je birao? Pa tako što je svoj drugi gvozdeni puk hranio sa hranom tih seljaka koji su bili drugopozivci drugog gvozdenog puka. Pa kad pričamo o nacionalnom identitetu i spremnosti čoveka da brani državu, u Cerskoj bitci, pred samu Cersku bitku, Dušan Purić izvodi puk i sprema ih pred bitku i drži govor. I kaže sljedeće, vojnici i junaci, mi smo ovdje došli da branimo našu najjače, naša sela. Od ovog trenutka hoću svakoga da vidim na svom mestu. Koga ne nađem na svom mestu, ubiću ga. Ja kao komandant puka biću na svom mestu, ispred vas. Ako me vidite da se sklanjam ili posustajem, ubijte me. A sad za mnom, junaci,
živeo kralj, živjela Srbija. To je odličan šlagvord sada koji ste napravili. Kako je nacionalna svest danas ljudi u Srbiji? E, da, to je neko drugo vrijeme. To smo krenuli od strategije nacionalne ove bezbednosti i rekli smo da niko u Srbiji ne čuva nacionalni identitet kao nacionalnu vrednost. Znači, zašto moramo, je to tako? Da. To je pitanje za vlast. To nije pitanje za mene. Evo, ja se pitam zašto je to tako. Znači, moramo da redefinišemo strategiju nacionalne bezbednosti. Iz toga idu sve hijerarhijski niže strategije. Strategija odbrane, strategija obrazovanja, strategija kulture, strategija ekonomije. Znači, sve sektorski niže strategije. A iz tih strategija posle treba da se izdvajaju doktrine u školstvu, u odbrani, u ovom zdravstvu. Evo, gospodin Pršić, hoće da se... Još samo ovo. Znači, vi kad pogledate sajt Vlade Republike Srbije, vi na sajtu Vlade Republike Srbije imate preko 210 dokumenata koji u sebi, u ovom naslovu, sadrže pojam strategije. Pritom, ne znate da li je taj dokument doneo ovaj parlament, da li ih je doneo predsednik Republike, da li ih je donela Vlada Republike. Znači, u suštini, svih tih 200 i nešto dokumenata koje mi trenutno imamo, ne znači da su sve strategije. Jasno. Da, gospodine Pršiću, htjeli ste nešto da... Mi generalno u praksi i ne znamo šta je strategija i zato smo danas došli u situaciju u kojoj se nalazimo. Da. Jasno. Dakle, vojna doktrina, šta je doktrina, kako doktrina, jedna strategija jedne zemlje, proističe recimo iz vojne doktrine. Vojna doktrina se koncipira, ali sad to je jedna posebna priča i posebna tema. Kako proističe onda industrija, kako poljoprivreda, kako ovo, kako ono i tako dalje. Ali da vam ja pokažem, dakle, ova država ima prelepe primere iz sopstvene istorije kako se pravi recimo ratni plan ili kako se radi mobilizacija. Kraljevina Srbije je imala na formatu jedne politike kompletnu organizaciju i formaciju svoje vojske. To znači nazivi jedinica. Mi smo uveli sad anahronije naziv prva brigada, druga, treća, četvrta, nema potrebe. Srbija je tada imala nazive po teritorijama, pa kaže Moravska, pa Drinska, pa Dunavska, pa Savska, pa Šumadinska i sistem mobilizacije bila sa tog trena. Dragi moji, kod nas na frontu piše, on kaže, mi smo svi dobro, znaš, tamo od Kuma, malo ranje, Klinac, veze je bila jako dobra, lako se ljudi razumeli. To je, dakle, organizacija i mobilizacija lako je napraviti. Malo pre ostali smo nedorečeni. Kad se pravi sada i kad se ponovo uvodi vojska, onda se zakonska regulativa obavezuje se privrednik, dakle, privredni subjekat koji će da razmišlja o tome kako treba da napravi organizaciju svoje firme kad mora da da, recimo, to isto to se lako reguliše. Nacionalno pitanje. Srbi su do te mere nacionalno ispošteni da više ne znaju da li su Srbi, da li su Šumadinci, da li su, ne znaju šta su. Lako primamo vrednosti sa Zapada, nekritički, a vrednosti sa Zapada, ja sam recimo prokomentarisao ovih dana Davos, to je anahrono, potpuno anahrono, nametanje nekih pravila igre koje ne odgovaraju nikako i nikome koji pripadaju i koji poštuju normalne vrednosti. Bilo da su to konfesionalne prirode, bilo da su to morale, bilo da su to ljudske, kako god hoćete. Oni napravili da oni nameću neku svoju ideologiju koja je potpuno ide ka urušavanju čovečanstva. Prema tome, Srbi moraju jasno da razume da se radio televizija Srbije ili srpska radio televizija, ne, dakle, bojimo se, Hrvati lepo nazovu, slovenačka, hrvatska televizija, slovenačka televizija, šiptarska, odnosno albanska televizija, mi bežimo od naziva nacionalno. Imamo dosta nacionalnih manjina, ali nacionalne manjine u državi Srbiji su najispoštovanje do optimalnih vrednosti svetskih razmjera. I treba dakle, da bude. Naravno. Ne kažem, ima ništa, planetari. I te nacionalne manjine moraju da se osjećaju kao pripadnici. Dakle, ima dovoljno umnih, pametnih ljudi da ne prihvatamo olako zapadne vrednosti. Dođe nam jedan, recimo, Čika Fić, koji je penzionisani oficir, nameće vam pravila igre kako da se Srbija, ovo sad aktualno govorim, na Kosovo i Metohiji. Kosovo i Metohije pod direktnim uticajem Evropske
mi to kažemo kvinte ili ovog ili onoga, dakle, antisrpska jedna politika na sceni koja se pulsira pre svega iz Engleske. Nemam potrebe da uopšte to krijem, zato što ako imate, kako oni kažu ljudi, dve ribe koje se svađaju, negdje umešan Engles. Engles, dakle, on gura jednu priču koja je anahrona, moramo da se suprotstavimo toj ideologiji, lako je podignuti nacionalno. Jednoj strani imate ovu divnu devojku Crnogorče, ne znam kako se zvaše, koja peva recimo predivne, rodoljubive nacionalne pesme. S druge strane, vi imate sada to zovu neke zvezde, jel te, pevačice koje pevaju antisrpski, koje pokazuju neke druge znakove, ama bre, ima da poštuješ državu Srbiju, i tu moraju da porade. Učestvovao sam u jednoj emisiji, neću da mu pominjem ime, čovek kao da je pred plaćem prodao bi rođenu majku da pljuje u dalj po Srbiji. Dakle, mi mora, jer Srbin se s ponosom izgovara. Srbin je izuzetan lik. Pazite, ako Nemac, nemački car, 18. godine kaže ovako, da sam taj narod imao za svog saveznika, ja bi bio pobednik. Mnogo hvala, moramo da završamo, nažalost. Da završamo, prema tome, Srbin, ponosan narod, brani svoju otadžbinu, a istorija vam je srpska predivna, imate divno i lako je dignuti narod. Samo treba upoznati. Samo jedna rečenica. Ne, oprosti, samo ovo. Samo da se preskoči ta zakonska barijera, da se donese odluka o uvođenju vojničkog roka. Imamo dovoljno mojih kolega stručnih koji će to lako da prenesu u praksu. Hvala vam, gospodine Pršiću. Ja sam počeo da pričam o nacionalnim vrednostima. To što vi i ja, gospodine pukovniče, doživljavamo da taj čovjek sa kim ste bili u ovoj emisiji pljuje po Srbiji i po srpstvu, to vi i ja tako doživljavamo, zato što su naše ove vrednosti drugačije. Njegov sistem vrednosti je drugačiji od našeg. I on misli da smo mi anahroni, da smo mi budale, da smo mi zatucani, kako ga već zovu. I tako se ovo naše društvo u suštini i podelilo na dve Srbije. Na jednu krezubu, kako nas zovu, i na ovu drugu naprednu prozapadnu Srbiju, koja ima prigovor savesti i koja neće da ratuje. A isti taj problem postoji u celoj Evropskoj uniji. I kod njih postoji kriza nacionalnog identiteta. I kod njih postoje ti ljudi koji, kako da vam kažem, pogledajte samo modu, ne moramo da pričamo ništa drugo. Pogledajte kako su izgledale nekad muške pantalone ranije. Slažem se, ali skrećemo s teme. Ne, skrećemo s teme. To su... Znači, ja sam zbog pantalona, juče sam tražio da kupim za sebe pantalone. Jednostavno, više ne kroje takve pantalone da u njih muškarac može da stavi sve ono što u njih treba da stane. Dobro ste nam predlog dali za neku drugu temu, gospodine Antiću. Nego kad kupim pantalone, ja izgledam kao onaj baletan, a tako sam građen da sam smešan. Ali nije to što sam smešan. Nije to što sam smešan. Svakako da, da ne skrećemo mnogo. Nego me žulja na jednom određenom mestu. Dobro, moramo ništa, da završimo. Hvala vam puno. Moramo da završimo. Hvala vam. Moram jednu reč. Moramo da završimo. Da stavimo tri tačke. Pazite, da tako kažem. Idemo na reklamu. Ne, to mesto. Vraćamo se u studiju. Samo jednu rečenicu.